50 sednica opštinskog veća. Konstatujem da je ovom kvorum za rad i punovažno odlučivanje. Odsutni su dr. Srđan Savić. Radi se o tome da smo morali da promenimo osnivački akt Palanke servis i drugog preduzeća Pijaca zelenila i čistoća, jer prosto određene odluke, poslovni prostor, imovina i sve ostale odluke će iz Palanke servis morati da budu prebačene u lokalnu samoupravu. Znači, opština će morati da se bavi tim stvarima, ne zato što su mi tako hteli, već zato što je to u skladu sa zakonom, a što se tiče ostalih delatnosti, što se tiče Palanke servis, jedan deo delatnosti će da ostane njima, a drugi deo delatnosti zbog obima sredstava koje smo planirali njima nećemo moći da proširimo na skupštini, prosto neće imati dovoljno sredstava da izmirujemo plate do kraja godine, morat ćemo da prebacimo u Pijaca zelenila i čistoća, jer oni imaju više sredstava i prihoda zbog buvljaka, zbog pijaca i svakodnevnih prihoda, imaju veći broj svojih sredstava, veća finansijska sredstva i moći da finansiraju određene posle. Verovatno će deo radnika morati da pređe u Pijace zelene ili čistoću. Dali smo direktorima rok da do sledećeg utorka odrade sistematizacije. Morat će to sve da se uradi i u skladu sa budžetom, da ne bude probijanja na ovu ili onu stranu. Imaćemo sledećeg utorka skupštinu gde ćemo poslati odbornicima na usvajanje odluku. Program održavanja i onih, rekli bismo, i putnih pravaca, košenje trave, sve ono što je aktivno za održavanje puteva lokalnog značaja, tu je usvojen program za ovu godinu? Usvojen program za ovu godinu, imali smo naravno raznih predloga i od nas samih i od članova veća i od ombudsmana da proširimo plan i program, jer nisu obuhvaćene sve ulice u gradu, nisu obuhvaćena naravno ni sela, ali znate kako kažu, koliko para, toliko muzike. Najbolje bilo kad bi mogle svakog dana da se peru ulice i gradske i seoske, ali prosto nemamo dovoljno finansijskih sredstava kako bismo te stvari izneli do kraja, i koliko budemo imali finansijskih sredstava, toliko ćemo novci opredeliti. Opredelili smo mnogo više, opozicije kritikovala na skupštini u decembru mesecu zašto smo opredelili toliki nivo sredstava za zimsku službu. Moram da kažem da bukvalno deseti deo tog novca koji smo mi predvideli je utrošen, jer naravno nije bilo snega, hvala Bogu, bila je bolja zimska sezona, bolje s tog drugog aspekta, ali smo morali da stavimo gornju granicu malo više, jer šta da je bila hladna, da je bila zima katastrofalna. Vi ne možete da radite ako nemate to u budžetu i nemate u planu i programu. Zato smo stavili maksimalnu granicu, a naravno da kada to nije potrošeno, kada zimska služba nije radila punim kapacitetima, da taj novac neće biti potrošen, tako da smo tu uštedili određena finansijska sredstva. Škole, bolnice, a dom zdravlja imaju sniženu cenu iznošenja smeća. Naravno, Porveren Weber dobija svakog meseca finansijska sredstva posljednjih šest meseci, znači redovno izmirujemo svoje obaveze i morat ćemo da preispitamo, doneli smo odluku da opštinsko veće preispita tu njihovu odluku. Olakšica je bila 40% cene na mesečnom nivou za školske ustanove, za dom zdravlja i za zdravstvene ustanove, to je za bolnicu. Oni su to, taj ugovor su promenili na svoju ruku, naravno da mi na to nećemo pristati, već ćemo vratiti ono što stoji u ugovoru koje je zaključeno. Znate kako, već prvih dana, jako vlada nije sastavljena, viđemo reforme koje sprovodi Srpska napredna stranka, to su reforme da se isključuje struja mesnim zajednicama, da se isključuje struja građanima koji duguju 1800 dinara za struju, da je zaista situacija katastrofalna. Vlada koju su vodile Demokratska stranka i Socijalistička partija Srbije takođe mogla to da radi, jer su ti dugovi napravljeni 15 godina unazad. Napravili smo i mi određeni dugovi, ali ti dugovi su od 15 godina unazad. Mi smo za predškolsku ustanovu u poslednjih mesec dana izmirili 12 miliona dinara za dugovanje za električnu energiju, čak su blokirali predškolsku ustanovu bez obzira da li tu ima male dece ili nema. Vidimo da ova vlast na čelu s Aleksandrom Vučićem već pokazuju prvim danima da će bahato da radi, ali samo na račun građana i na račun onih koji nemaju. Ne postoje ni jedna socijalna crta u tom karakteru. Napominjem da je svi ti dugovi koji postoje, postojali su i od 2008. do 2012. dok su SPS i DS vodile vladu Republike Srbije, pa nikada nismo dozvolili da se ugasi struja predškolskoj ustanovi, mesnim zajednicama, školskim ustanovom i tako dalje, tako da se to prosto ne radi. Mi nismo zemlja koja je od početka krenula sa nulom, već su dugovi od 90. godina, 2001. 2. 3. 4. 5. i 2007. 8. 9. Vi ne možete sada tako da postupate. Naravno da su građani
upućen je na nas na lokalnu samupravu, sigurno nijednog građana neće primiti ni Aleksandra Vučića, niko u Vladi Republike Srbije, ali ima naravno neke zahteva koji nisu realni, prosto ljude ajde poreduje da pasa počeli su da jedu i mačke. Znači, pa ljudi prosto moraju da se dovinu na razne načine kako bi izvukli određena sredstva, mi to damo pravnicima da se u skladu sa zdravstvenim, sa rešenjem iz zdravstvene ustanove proveri da li je to tako ili nije. Ne možete sad, vi duđete u to, naravno da ljudi traže određena finansijska sredstva i od mene kao predsednik jer imam prava da dodelim finansijska sredstva, verujte mi da ljudi dolaze za 2 ili 3 hiljade dinara, da prosto nemaju 50 dinara u kući. To su te reforme, to je taj Beograd na vodi, to je to izmještanje železničke stanice, to je taj Južni tok gde nijedan radnik ne radi u poslednjih mesec dana, to je samo bilo slikanje u predizborne kampanje, ali šta da radimo, kako je narod glasao, tako će morati da snosi odgovornost, sam je biro, mi ćemo se boriti, naravno građani su na prvom mestu, pomagat ćemo svim tim ljudima jer prosto ne možete da ostanete imuni na to kada dođe žena sa 3 deteta koja nema muža i kaže da je isključena struja i sve ono malo što ima u frižderu i zamrzivaču joj se otopilo. Tako da mi ne možemo biti imuni na to, ali siguran sam da su građani pogrešno glasali u...